Panje Petković, predsjednik je udruženja Čepom do osmeha, humanitarna akcija koja traje tokom čitave ove godine. Nalazimo se u osnovnoj školi Svetilik Ranković, gde je praktično sakupljeno sve ono što su učenici osnovnih škola u Aranđelovcu, srednjih, ali i preškolci sakupili. Recite nam kako ste zadovoljni i kako akcija teče. Evo, mi smo došli iz Novog Sada da posetimo školu, pošto je Dečja nedelja, da preuzmemo sve ove čepove koje su vredno sakupljali ovde, svi učenici i građani Aranđelovca i isto tako i okoline, isto pole. Jako smo zadovoljni, akcija, pošto je akcija Čepom do osmeha zaživjela na nivou cele Srbije, svi čepovi kad se ujedine možemo pomoći mnogoj deci. A isto tako evo i Aleksandru, koji je dete koje je odabrano da mu se kupi pomagalo. Mi smo eto sad došli po čepove i onda da sledeći put kad dođemo donesemo pomagalo. Za 15. dana otprilike znaće se koji je iznos u pitanju i koliko sredstava će moći da bude donirano Aleksandru. Tako je, tako je. Znaće se i mi ćemo u stvari već za 15. dana, nadam se, i doneti to pomagalo koje bude njemu bilo potrebno. Aleksandar je naše osmo dete kome će pomoć biti pružena. Mi smo do sad pomagali deci u vidu terapeutskih električnih tricikli, sve rađeni po merama, stolovi, stolice za školu, za kući, u zavisnosti šta je datom detetu potrebno i naravno razgovor s roditeljima i terapeutima koji nas posavetuju i eto, tako da mislim, jako smo zadovoljni što je akcija zaživjela u celoj Srbiji. Ova akcija je podržana i od strane Ministarstva pravde, jer praktično osim humanitarnog ima i ekološki značaj. Jeste, tako je. Cela ta moja ideja bila je da pokrenemo tu decu od malih nogu, da razmišljaju o svojoj životnoj sredini, a da se na taj način nekako to usmeni u humanitarne svrhe deci. Pošto sam ja pedijatrijska sestra po srednjoj stručnoj spremi, ja diplomirani ekolog, htela sam da spojim te moje dve velike ljubavi i da pokrenem ovako nešto. Jako sam zadovoljna što ima ovako lep odziv, što ljudi prepoznaju značaj ovakve akcije i naravno Ministarstvo pravde koje samo potvrđuje da je naš rad ispravan. Imamo mi podršku i od Bex kurirske službe koja besplatno dovozi čepove, Fruktus firme koja proizvodi čajeve koja nam dovozi takođe čepove. Imamo podršku i od Knjaz Miloša koji je ovde eto, iz Aranđelovca, koji će nas pratiti u narednim svim gostovanjima i biti nam podrška. Verica Pavlović, koordinator je ove akcije i vi ste praktično pokrenuli ovu akciju u našem gradu. Da, tako je. Čula sam za akciju preko stranice Čepom do osmeha, koordinirala, u stvari čula se sa Vanjom, Vanja je odobrila da budem koordinator i pokrenula akciju na teritoriji opštine Aranđelovac i teritoriji opštine Topola. Sakupljali smo čepove u vrtiću u Topoli, u osnovnoj školi u Topoli i u Aranđelovcu u svim osnovnim školama, u vrtićima i u gimnaziji, ekonomskoj i tehničkoj školi. U svakom slučaju uvek je značajnije kada se zna kome se konkretno pomaže. Ovoga puta u pitanju je Aleksandar, na koji način će ova pomoć njemu značiti? Pa znači će mu dosta. Aleksandar je izabran od strane pedagoga škole i od strane drugara sa kojima je on bio u razredu. Predložili su njega, ja sam se složila, pozvala Vanju, Vanja je odobrila, tako da mislim da će mu puno značiti to što bude dobio. Aco, ti mi reci koliko imaš godina? 11. Sad ću još malo 12. Reci mi koliko tebi znači ova pomoć tvojih drugova? Mnogo. Znači ti sigurno i kao moralna podrška, a i kad vidiš da puno drugara misli o tebi? Da.